Bismillahirrahmanirrahim. Sa imenom Allaha Subhana, milostivog, samilosnog. Nemojte se, braćo, začuditi ako te tvoja supruga ne razumije. Nemojte se zaprepastiti. Jedan puta, hađija zna, dobro, jedan od ljudi odavde sve on ovo gleda, posmatra. Pa znaš što ne doje? Kaže, žena mi ne da. Da dođe ovdje, kaže, žena mi ne da. Žena ne da muškarcu, što se kaže, stubu kuće da dođe. Da traga za, hajde tragaj makar za ispravnim putem. Ona mu ne da. Nemoj se čuditi ako se ovo dogodi. Nemoj se čuditi ako sin tvoj nehtjedni. Jer ovdje Allah nije opisao ovdje. Ali je opisao na drugom mjestu da je s ovim bio iskušan i Nuh alejselatu vesselam. I sa ženom i sa sinom. Lut ovdje samo sa suprugom svojom. Ali Nuh alejselam sa svojom suprugom i sa svojim sinom. Pa mu kaže između ostaloga Nuh alejselatu vesselam, kad je bila već poplava, njegov sin guši se i davi se u valovima. Kaže, irke ma'na, vola teku ma'al kafirin. Sine moj, kaže, hajdi sa nama na lađu. Hajdi sa nama. Vola teku ma'al kafirin. Nemoj da budeš sa nevjernicima, spasi se. Lađa spasa. Pogledajte, lađa spasa. Samo da uzmem te za ruku i gore. I otac svog sina čupa i vozi, hajde. I nemoj da budeš sa nevjernicima. Kada se avi ala l-đebeli, ja asimuni min al-ma. Ne, ne, kaže, ja se, kaže, popit na brdu koji će me sačuvat vode. Ne treba meni tvoja pomoć. On zna ko je njegov otac. On zna da je njegov otac poslanik, jer je Nuh poslanik. Odbija njegovu ruku da ga čupa iz vode, kaže, ja ću se popiti na brdo. Ja asimuni min al-ma. Ono će me sačuvati, kaže, potopaj vode. Neće na lađu spasa. Hoće da ide po brdima. Jel ostao? Nije ostao. وَحَالَ بَيْنَهُمَ الْمَوْجُ وَكَانَ مِنَ الْمُغْرِقِينَ. Pa kaže, pa ih je rastavio, kaže, val. Pa se zamislite sada, trenutke ti. On ga čupa, hajde. On ga čupa, hajde, spasi se. Neće, ja ću na brdo. Kaže, وَحَالَ بَيْنَهُمَ الْمَوْجُ. Pa je došao, kaže, val, i prekinuo njihove ruke. وَكَانَ مِنَ الْمُغْرِقِينَ. I pa je, kaže, bio od onih koji su potonuli. Sa kome? Mal kafiri. Sa nevjernicima. Kako nemojte čuditi, dakle, svako će od vas, ako nije otac, bit će otac. Nemoj da te čudi to. Zato ku enfusekum ve rikum nara, sebe sačuvaj! Prvo, a zatim svoj porodicu džehennemske vatre. Gradi sebe. Da budeš kako treba. Aqulu qavli hada wa astaghfirullaha li wa lakum.